si nekada pevala. Ovo je svakako jedan vrlo važan doprinos našoj kulturi, tradiciji, ali ono što od tebe očekujemo je ta neka tvoja pop muzika. Da, da, biće i to. Biće i to, zaista ja nekako pratim fabulu radnje ili pratim šta mi se kaže. Tako je nastala i pesma Čekat ću te gore, koja je posvećena i koja je stvarno ljubav, samo što su se Balkan Soul, CCI asocijacije snimali u Švedskoj. Jedna divna pesma, ali mnogo se tužnog dogodilo posle. I onda sam srećna kada je u pitanju Božure, Mili cvete crveni, gde postoji ta bliži nam se Đurđevdan, evo, već smo u aprilu, gde za Đurđevdan da opet budeš kraj mene. Ajde malo nekog pozitivnog vajba, što bi rekao naš narod, da to šale nijedkuda. Ajde malo...